Evo ekipa, danas imamo situaciju na Honda Civic EK 99 redesign 1.4. Ne radi desni far, pa ćemo to sad malo otvoriti haubu, vidjeti šta se dešava, probat popraviti i vidjeti jesmo kaj napravili. Krenu skinut konektor, na kraju iščupa žice. To je malo zajebano za otkopčit, tako da ćemo to staviti. Tu gore ćemo fino nabiti, ovu kutiju je zajebano izvaditi jer tu jedan od šerafa je sjeban. Ovaj je sjeban, tako da ćemo to morat migoljiti. Ovaj konektor koji je prazan, to je za ovu far koji ima pomicanje električno na gumbe ko na 1, 2, 3 pozicije. Sad u čem je problem ovdje? Ćemo malo pogledat. Problem je kad dok snimam, mobitel je na glavi, ujebate. Mobitel je na glavi, ne vidim. Jap, kaj to je? Ništa, stavit ćemo to tu. Žarulju ćemo morati izvaditi van da vidimo da nije stresena žarna nit. Žarna nit je malo pri kraju, te žarulje bomo uskoro morali menjati. Sad ćemo uzeti kontakt sprej, to sve našpricat. Stavit ćemo u žarulju gumu ovako. Staviti negdje na sigurno da se ne razbije. Sad ove žice su, pošto su to stare žice, pošto je to sve zmazano, prljavo masno, malo ćemo samo oprat s kontaktom, inače se kontakt ne koristi za pranje. Bravo konjo, stavio si na vrućem ventil deklu spremno. Ako ga jebe, nek se raspadne. Volio bi imati onu GoPro kamericu, ne mora biti original GoPro, može SJ8 Pro, jer ta snima skroz u redu, ima 4K 60 fps, to bi bilo jako lepo za snimat vožnju. Tako da, vidiš, mogo bi malo i ovo počistiti, Znači, ispostavilo se da je to žaruljica zajebavala. Evo viš, sad se sve vidi, sad ja mogu isto ne stoji baš ravno kak bi trebala. Ali oko ga jebe. Konektor na manžetu. To ide konektor gore do kraja sad. Garant sam ga sjebao, znači što sam ga zajebavao. Sada vidimo da svijetli. Svijetli, dobro je. Malo mi se čini slabija, ali u redu će biti dok ne nabavimo nove žarulje. I da pokažemo. Vidi ga. To je to, bajo moj, samo gas.